Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novi video na Đot Freestyle kanalu. Novo gađanje prečke. Da vidimo koliko ću ja puta uspeti da pogodim prečku. Okej, nećemo. Moram da se čuvam za svog današnjeg gosta. Da bi ga pobedio, morat ću mnogo bolje da gađam. Kao što sam gađao slobodnjake protiv Marina, ali opet ni to nije bilo dovoljno. Zato danas imam možda i najjačeg gosta do sada, a to je Tin Jedvaj, fudbaler Bayer Leverkusena i hrvatske reprezentacije koji će danas sa mnom šutirati prečke. Ajde da vidim samo na zagrevanju. Siguran u pobjedu? Pa u tvoju možda, a u svoju nisam još siguran. Brate, bit će ovo mnogo teško, ali idemo u tri dobijene serije, ko bude bolji dobije ovaj challenge, a ko izgubi, šta radi? Šta vi radite na treningu kad tako neko izgubi nešto i to? Pokupim loptu. Srećno, pa imamo samo tri, tako da mora nešto malo bolje. Aj u 20 sklekova, tebi to nije problem, meni jest. U 20 sklekova, ko bude bolji? Na šta je, šta ja predlažem? Ko izgubi, cvija radi sklekova. Pošto i sami znate kako on radi sklekova, užasno. Aj, ko će prvi papir? Ti su prvi, domaći imaju goste. Domaći imaju goste. Domaći imaju goste, ajde. Čekaj, sad vam se završila sezona i kad kreće to? Sutra, reprezentacija. Znači, ja moram sad da te pripremim. Ih, ne moram se žurit, uzmi... Ne, jedna, dovolje. Ja goru prečku nisam pogodio u životu, znaš, sad sam navikao na velikom treningu, nema veze. Znači, jednu moram pogoditi. Jedno da bi bilo nerešeno. Sad za pobedu mora da gađaš mnogo više. I nerešeno. Ništa. Ćemo po jednu ili po tri? Jedna je onako kad je nerešeno. Jedna, ajde. Ako pogodiš, 1-0 za tebe. A ne, ajde. 1-0, dobro. Je, što je lakše dalje ili bliže? Meni je bolje kad je dalje. A ima tu lepo da je lizne onako. Ništa, jedna. Dobro, jedna od tri. A na primjer u reprezentaciji, ajde, pošto te sad čeka reprezentacija, ko je po tebi najbolji u gađanju prečka, ako to radite nekad? Rakitić. Rakitić je najteži. Ili najbolji u... Najbolji, najprecizniji. A Modrić? Pošto su i pričali o njemu. A, raketa, malo bolje. Kačila. Ima iza kamera, VAR. Zovi VAR. Kačila, kamerman kaže da je kačila za pobedu. Zapodirao. Poput Rakitića, gle. Ispinada. Gle, gledam u kameru, 3 od 3. Jedan, ja prvi sad. Rekao sam ti ja volim pritisak. Očigledno ja bolje kad nema pritisak. A na primjer u Nemačkoj ligi, pošto si odbrambeni igrač, kog bi izdvojio kao onako najjačeg napadača? Ja sam na primjer snimao neku reklamu sa Lewandowskim i on mi se čini onako baš nadmenli. Ne volim ga, tako da nemoj da kažeš on, molim te. Nemoj kažeš on i ja. Ali je, najbolji špic. Najbolji špic, sigurno. Ovo sam jedva pipnuo. Ništa. Koliko je lakše sad gađa, znaš kad ti nisi nijedno pogodio? Nekako je preblizu, mislim, ne znam za tebe. Preblizu, pa udaljili smo. Pa, udaljili smo se metar, sad smo na 8 metara, da. Centra. E, sa centra je poslednja onako. Ajde da vidimo. Da li će to biti lagana? Ništa. Imamo drugu. E, ovo je jedva i do gola došlo. Ne znam što je meni ta glupa fora dobra, ali... Evo vidiš. Znaš kad smo išli? Kad smo išli da gledamo tvoju utakmicu, mislim kad je Hrvatska igrala u Osijeku. Kad se sećaš toga kad... Ono kad niste došli do stadiona. Okej, ide, ne, po jedna. Sad je ovo... Uzmi koju hoćeš, koji kut ti najbolje odgovara. Misliš da je meni bitno, mogu i u tebe da gledam ako hoćeš. Ne možeš. Pa, mogu, ali ne mogu da pogodim, da. Ništa, idemo dalje. Za drugu pobedu. Dva put opet. Ali, na primjer, kad te neko ometa ovako... Onda što brže. Joj! A rekao je da dobro radi pod pritiskom. Idemo na tri, znači sad što više pobjeda, to se odavljavamo sve više i više. Moram da stvorim pritisak tebi. 2-1 je za mene, ako izgubiš ovu seriju, žao mi. Mislim, normalno je da će da izgubiš od mene, moj kanal je, ja montiram, pa i da me pobjediš, ja ću da namislim da pobeđujem, da. Ajde.
Vidim da si fokusiran, nećeš da pričaš sa mnom. Ne mogu, brate, znojim se. Nervoza me hvata. Ajde. Ajde, neću da ti diram, onda posle ćemo da pričamo. A ne, može, ovo je namješteno bilo. Ne. Vidiš, on mi obara kameru. Nema, je vidi ovo. Znači, čekaj, ja moram da snimim kad promašiš ova dva. Au, braćo, moja. Okej. Jedan opet, ajde. Jedan od tri. Ja ću ti namjestiti, da ne bude ne fair. To se ne vrijedi gore. Evo, krzla, je li kamera vidjela ovo? Je vidjela. Yes! I ovo je sad za pobjed. Kamerman radi za tebe, naravno da je vidjela. Pa dobro, ti ako ga platiš više od mene, tvoj je, bre. Za 100 dinara je tvoj. To nije bilo, bilo ovaj metal gore, vidi ga. Ovo si gore, to snimila kamera, ovo si pogodio. Čekaj, jesi ga platio ili nisi? Jesam te platio. Čekaj. VAR u studio uvedi. Šta, VAR? VAR, brate, mora. Sad kad mu ne odgovara, kad treba da pojedim, onda sad. Ništa ovdje, a? Ajde, nek promaši, ajde. Kad hoće VAR, nek promašio. E, ništa. U kameru. U kameru, a? U kameru. Kad ja hoću... Pa dobro je za publiku. Kad ja hoću, gledam sa strane ovako. Veliki pritisak, rekao je da voli da šutira pod pritiskom. E, kako će... Znači, jedvaj će da pobedi, onako, jedvaj. E, mora ovo da se produži. Tako je! Ne da, ovo treba sad da se pobedi, znaš. Samo ti kažem, ako promašiš, ja pogodim... Ode karijera, brate, mene uzimaju. Ništa. Ej, šta, Đote potpisao za Bayer, pa vi gledajte. Kakav YouTube? Šta je? Šta je ovo? Alo? Dekoncentracija. Sklonite ovog Super Marija sa gola, molim vas. Luigi, ajde. Luigi. ne može, vrati, krenu da kašti. Koliko vrži kad me neko ometa tako. Idemo dalje. Ne, dobro. Pamtimo. Kad on je mene ometao. Sad ću ja njega tu malo. Ne, ništa. Ne, nisam očekivao da će da kaši. Ajde, bez. Čekaj, moram da uzem sredstva za ometanje, stani. Ovo je sad da pokušaš da se vratiš. Ništa. Nisam te ometao, moraš da priznaš. A nis. A nije mi bilo potrebno. Pa ne gledam, pucam. Čekam, samo šta će da uradi. Ako je blizu bila. Pa mislim da je ovo najduža serija ikad. Znači 2-1 je za mene. Pa ja kad uključim, uuuu, ako ništa, dobar je gol. Krzla! Znači, znaš kako je liznula ovako? To se kod nas u klubu ne vrijedi. 3-1 je za mene, ali daću ti da se izvadiš. S centra? Sa centra. Sa 5 metara. Penala drugog. Au, brate, treba da baci. Čovječe, dajem ti šansu da izjednačiš i ti ništa. Bravo! Čekaj, nije još gotovo, stani. Imam ja još jednu šansu da poništim ovo sad. Da li da te stavljam pod pritisak? Ma, možda me staviš pod šta hoćeš. Što se mene tiče, oni znaju da sam ja pobedio. Ovo je onako, ono kad igraš sa roditeljima, pa te onako... Ono kad će zna da je namješteno. E, kad igraš sa starijim bratom i vodi jedno 7-0 i onda kao te pustio pobediš. Teo sam da pogodim, ali šta. Baš mi je žao. Nerješeno. Nerješeno je? Ima dio gdje smo odigrali nerješeno i oklada se ne važi i Cvija mora raditi sklekove. Cvija sklekove? 20 komada je bilo. 20 komada. Može ženski, zbog te suknjice može ženski. Bar nešto. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako jeste... Subscribe. Like. Podijelite. Followite. Zapratite. Koliko volim da zezam tako ljude. Samo da ih stavimo onako da bude neprijatno. A mi se vidimo uskoro sa novim videom. Do tad budite dobri. Car. A ne, čovječe, pa ti ne gledaš moje klipove uopšte, pa ja ne mogu da verim. Pa trebalo je da kažeš, a vi budite dobri i naporno trenirajte. Pa čovječe, ništa ne znam. Pozdrav.